da odemo do Fruške gore, da vidimo kako to izgleda manifestacija. Za ovo druženje je i prva reportažica kako to izgleda manifestacija udruženja glivara, pa da vidimo šta je to tamo se dešava. Naše 16. po redu susreti glivara na Fruškoj gori u našoj organizaciji. Ovdje možete vidjeti izložbu samo neki gljiva sa Fruške gore. Gljive smo skupljali u toku proteklih nekoliko dana. Većinom su sa Fruške gore. Išli smo malo i do Obedske bare i Morovičkih šuma da bismo popunili sliku vrsta ovog regiona. Mi smo na završnoj manifestaciji za ovu godinu, to je uvek ovde na Iriškom vencu. Svi volimo da se vidimo pred zimski odmor. Ova manifestacija raste zadnjih godina ubrzano. Skupljamo se ovde svi, čak ovde dolaze i oni koji nisu u Mikološko-glivarskom savezu Srbije, družimo se sa njima normalno, svi smo na istom poslu. Ove godine su došli gosti, pored toga što su došli iz cele Srbije, gosti iz Slovenije, Hrvatske i Mađarske, tako da se možemo lepo reći da je neka vrsta međunarodne manifestacije. Značajni ovakvi događaji za glivare, da se okupljate na jednom mestu, da razmenjujete iskustva? Pa čujte, ovo je veoma značajno. Prvo, mi razmenimo iskustva, a s druge strane, ovde na Fruškoj gori danas je organizovano i polaganje i ja mogu da se pohvalim da je jedan član našeg udruženja položio uspešno ispit za glivara i kandidat je za determinatora, što je za jedno udruženje veoma značajno. S druge strane, mi smo stekli ta stalna prijateljstva. Verujte mi da se desi nekad da se više obradujem nekom glivaru iz nekog kraja Srbije nego nekom rođaku daljem kojeg viđam veoma retko. Počeli smo dolaziti 2017. godine, onda smo sad, lani smo pauzirali, ovo nismo mogli radi nekih obaveza drugih i evo sad ponovno ovdje. Da li dovoljno konzumiramo gljive? Šta vi mislite? Pa, konzumiraju se ove... Da, ali konzumiraju se za ove kupove, šampinjoni, bukovac, to da... Pa ovo slabije, recimo kad dođe sezona varganja, onda ide, bude, pune šume ih bude ljudi, to se konzumira, to je ono kao. Recimo i drugih, jel, slučanica i to, te već ono, malo ih, ono, ljudi, jel, kao. Znači što ih bolje upoznajemo, možda ćemo ih i više konzumirati? Pa, nadam se da bi trebalo tako biti, da. Kako je interesovanje u Sloveniji za gljive? Da li dovoljno ljudi poznaju šta sve gljive nude kao lek i kao jelo? Da. Stalno ko više ljude skuplja gljive, jedne za jelo, jedne za lijek, tako da ima, kod u Sloveniji ima dosta gljivara. Ima nas negde oko 25 društava, tako da uvijek više. Saradnja sa gljivarskim udruženjima u okruženju, verujem da je vrlo značajna i za vas. Jo, to je, od svakog nešto naučiš, mi nešto novo donesemo, jer gljive nisu svugde iste, tako da to je vrlo bitno. Da li uopšte poznajemo dovoljno gljive? Da li ima zainteresovanih? Da li svima treba da objasnite konkretno zašto je koja gljiva? Da, hiljadu je tu pitanja, ali sad, kako bih rekao, nekako ta svest o konzumiranju se u odnosu na pre 15 ili 20 godina kada smo počinjali da radimo, da kažem, se podigla, znaju ljudi, interesuju se, pitaju i tako. Samo ja bih, da kažem, upozorio da kada kupuju negde, znaju od koga kupuju, da kupuju na mestima ili na tezgama gde imaju poverenje u to koga kupuju i gde se prodaju samo gljive, a ne ono i krompir i gljive i lubenice u tom smislu. Znači, ipak trebamo najviše, naravno, voditi računa o izboru samo. Tako je. Šta se danas sprema ovde na vašem jelu? Ovde se spremaju danas gljive orli. Znači, pokuju se gljive sa pivom. Imamo na raspolaganju momentalno nekoliko vrsta gljiva. Imamo sunčanice, koje su nađene sad ovih dana. Imamo jablanovače, koje rastu na topolovim panjevima i na jablanu.
Imamo tu iz Krupnja su nam doneli još 2-3 vrste gljiva, tako da to pokujemo i to će biti prodavano, da prihod ide udruženju gljivara Novi Sad, da imaju za pokriće svojih troškova. Znači, razna specifična jela mogu da se spremaju zapravo od gljiva? Od gljiva, gljive su nešto fantastično, čak mislim da i nauka nije dala odgovore na pitanja šta sve gljiva daje čovečijem organizmu. One su izuzetno niskokalorične, sa velikim sadržajem ne samo proteina, nego kojekakvih hemijskih delova koji dosta često nisu ni identifikovani, a koji veoma pozitivno deluju na ljudski organizam. Mi smo prošlog vikenda imali veliku manifestaciju privredno-turističku i po prvi put u Srbiji smo organizovali susret mladih gljivara iz cele Srbije, kod nas u Krupnju, i taj prvi susret je prošao izvanredno. Pored toga što su deca imala da nauče nešto novo o gljivama, to je bilo jedno fenomenalno druženje, trodnevno, tako da su stečena nova prijateljstva, nova drugarstva i to je garancija da će gljivarstvo u Srbiji da opstane. Pazite, puno je srce kad vidite djecu koja znaju prvo da se kreću po šumu, drugo koja poznaju gljive i pored toga vrlo su edukovani iz ekologije. Kad vidite jedno dete koje ide u gljivarenje i skuplja papiriće po šumi, puno vam srce, znači od njega će biti pravi ekolog i pravi gljivar.